Nekada je snega bilo mnogo više. Bilo je i više saonica, a vukli su ih konji. Sada su to već malo modifikovane verzije saonica, kao što su i ove moje, relativno su od gvožđa, samo su ostale donje delovi saonica drvene. Bile su kad god više tih saonica, ali to je sve istrulilo po tavanima, po šupama i sve, i nema više toga. Sada može da se samo neko snađe ako napravi neku kombinaciju ili ako slučajno ima u nekom dobrom stanju neke stare saonice. Pretpostavlja se da su prvo prevozno sredstvo koje su ljudi poznavali bile sanke. U Staroj Pazovi ima još desetak starih drvenih saonica. Ja sam išao na tu varijantu da napravimo od gvožđa većim delom, a onda samo ovi neki delovi od drva, da to bude u obliku tom nekadašnjem i da se sankamo, normalno. To je poenta cele priče. Vi ste se sankali i juče popodne, da li ste sreli još nekog? Pa jeste, sankali smo se mi juče skoro 2 sata u večernjim satima, sreli smo samo par kola koje su vukle ove male sanke. To budu jedne ili dvoje, sve zavisi od kola i od broja dece koje učestvuju u tom sankanju. A ranije to nije bilo samo sankanje, već veliko veselje uz muziku. Dok sam igrao u folkloru, znači to je bila naša tradicija. Svake godine kad je moglo da se izađe na sneg i da se upregnu sanke i da se upali traktor, to je obavezno bilo sankanje. Samo s tom razlikom što je onda bilo barem jedna ili dve harmonike i onda to je išlo laganica uz pesmu i to je bilo stvarno doživljaj. Jeste da su trnuli iz prsti malo i bilo je zima, ali sve se to preboli, zaboravi, baš zbog tih čari što zima donosi. Snežni pozdrav gledaocima radio televizije Stara Pazova. Mi ćemo još malo da uživamo u ovim zimskim čarolijama.